Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Poglavlje uživo iz studija RTK 2 u Prištini. O zaključcima Veća opštih poslova Europske unije o Kosovu, o akciji ili inicijativi opozicionih stranaka u kosovskom parlamentu za rušenje aktuelne kosovske vlade, ali i o članstvu, tačnije o aplikaciji Kosova za prijem u Interpol, večeras ću razgovarati sa dvojicom profesora, gospodinom Aleksandrom Đikićem, predsjednikom Srpskog nacionalnog foruma. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I gospodinom Bljerimom Burjanim, profesorom europskog prava. Dobroveče, dobrodošli. Vam de debatiri. Hvala na pozivu. Pa evo, kao što sam rekao, krenuo bih prvo o ovom zaključcima Veća opštih poslova Europske unije o Kosovu. Predsjednik Tači tim povodom izjavio da je, razočaravajući zaključak koji su ministri Europske unije doneli i pozvao političke stranke i lidere Kosova da razmisle o teškoj situaciji sa kojom se Kosovo sada suočava u ostvarivanju mogućnosti za članstvo u Europsku uniju i NATO. Kako je rekao, izolacija i stagnacija moraju prestati. Gospodine Đikiću, od početka političkog života predsjednika Tačija, on je, može se reći za njega, da je bio najveći optimista možda tih nekih evropskih integracija. Stalno je potencirao članstvo u Europskoj uniji i te evropske integracije. Sada, kada od njega ovako nešto čujemo u ovakvom trenutku, na šta vas to navodi? Kako vi to komentarišete? Pa ovako, u principu, kosovsko društvo je poprilično euroentuzijastički raspoloženo. Tako da to što je Tačija od tih koji je pristalica, odnosno euroentuzijasta, ne iznenađuje. Ovo što se kaže, izolacija i stagnacija moraju prestati, izolacija i stagnacija ne mogu da prestanu tako što se donese dekret, tako što se naredi. Izveštaj je samo posljedica. Dakle, nečega, procena, ocena, nečega što postoji, što traje. Ako mi mislimo da u Europskoj uniji ljudi ne analiziraju pažljivo šta se radi, grdno se varamo. Dakle, ako se godinama govori, ne znam, o korupciji, ako se godinama govori o mnogim negativnim stvarima, o propustima u, ne znam, pravosuđu, o raznoraznim, ja mogu i sa strane Srba da kažem, recimo, narušavanja određenih prava, kao što su imovinska prava i tako dalje, jednoga dana za to dođe i nekakvo upozorenje, nekakav žuti karton. U ovom slučaju, žuti karton je došao u vidu te ocene. Ovo meni direktno korespondira sa prošlonedeljnom ocenom Evropske komisije koja je dala o Srbiji, koja je takođe bila vrlo poražavajuća u pogledu isto sličnih stvari. Korupcije, ne znam, ovih medijskih sloboda i tako dalje i tako dalje. Tako da, ako se želi promjena stanja, ako se želi da se prekine ta stagnacija ili da se izolacija, onda se na tome mora da radi. Dakle, ne smije da se ignorišu savjeti koji se dobiju od, ako strebite to Europskoj uniji, onda poslušajte njihove savjete, probajte da se ponašate u skladu. Dakle, ne samo deklarativno, ne samo na rečima, nego u stvarnom delovanju. Mislim da je ovo ozbiljan jedan, ozbiljno upozorenje, ozbiljan udarac, jedno ipak na osnovu te ocene neodgovornom odnosu, neodgovornoj politici. Gospodine Burjani, kako vi komentarišete ovaj izveštaj i reakciju kosovskog predsjednika? Ja smatram da gospodin Tači već dve godine ima svoje primjedbe u vezi integracije, a posebno u vezi liberalizacije viza. Normalno da je odgovoran za institucije Kosova za ono što se dešava. 95% tehničkih kriterijuma se ispunili, ali postoji još 5 ostalih kriterijuma. Najveći problem je red i zakon. Najveći problem je u stvari red i zakon. Sudstvo nije u potrebnom nivou i u stepenu nezavisnosti
onda imamo nepotizam ili da kažemo neprestanu korupciju u državi, onda imamo i nezasluga, da kažemo, ljudi koji se zapošljavaju ponekad bez osnova, određenih osnova. Do skoro smo imali, recimo, u civilnom društvu koji ljudi nisu ni završili fakultet, ali su bili upisani u nekim privatnim fakultetima. Postoje kritike, znači, sem to što mi trebamo da kritikujemo, to što nismo istovetni sa ostalim državama, mi trebamo malo više da radimo u vezi ove teme i ne trebamo da se ljutimo i da imamo inat što se tiče ove teme, nego trebamo biti aktivni po ovom procesu i da, znači, da zaustavimo intervenciju države u sudstvu i da imamo vladavinu, demokratsku vladavinu, a ne jednu vladavinu koja troši puno para i, znači, sada su potrošili i rezerve državne. To su ove štete koje su učinile, recimo, i to je ono što je, zašto je Evropska unija kritična, neprestano, ja treba sad da se na jedna situacija poboljša, znači ne treba sad da govoriti loše i sa kritičnom tendencijom prema Evropskoj uniji, nego treba da se osvrne na sama sebe, da kažemo na koji nivo je, u kakvoj meri, znači su te primedbe, i ako vidi, recimo, da nema promene u redu i zakonu, ne u ništa pozitivno, ona treba biti više i posvećena toj temi. U stvari, Kosovo je zaslužilo i zaslužilo viznu liberalizaciju, ali treba je ove tehnički kriterijum da se ispune. Nažalost, to se ne dešava, nego više se govori u kritičnom duhu. Prema tome i postoji različiti glasovi u promeni, da kažem, vladovine i puna novih inicijativa u političkom spektru koji će biti deo narednih izbora, zato što ima puno nezadovoljstva. Nije više dobro da se demagoški razgovara, da se mi ne slažemo sa tom ocenom. Ocena je veoma pozitivna i onoga što je zamisliti da premijer Kosova kaže suprotno Evropske komisije, to tako ne ide. To kaže da je Kosovo, da će biti otvorena veoma brzo vizna liberalizacija, a u stvari nije nigde. Mi smo sada u Ćorsokaku, jednostavno na jednoj ulici, i sada nije dobro da kažemo da minimaliziramo ocenu i da ne kažemo i pravo šta je Evropska komisija u stvari rekla. Mi moramo raditi da građanima kažemo pravo da nema promjene u redu i zakonu, treba zaustaviti korupciju. Imamo 22 ministarstva, imamo 88 zamenika ministra, znate koliko miliona to košta država, samo politički deo još 83, znači, plus su povećali plate, da kažemo kako je povećao plate, a ima jedna, recimo, znači, toliko diskrepanciju između privatnog i javnog sektora. Tačno je da je izveštaj nešto što treba da se uzme ozbiljno i da bude jedno merilo. Ali je veliko pitanje ima li snage da se ovo društvo izbori sa tim stvarima kao što su korupcija, kao što su nepoštovanje prava i tako dalje, to ćemo da vidimo u budućnosti. Upozorenje je tu, pa vidjet ćemo šta će biti. To su dva puta. Ili trebamo da prihvatimo promjenu i da budemo svesni da moramo da se promjene pozitivno, da imamo vanredne izbore i da tražimo jedno, da kažemo, drugi izbor, ali zato će građani odlučiti samim slobodnim glasom. Ako građani misle da treba da se promjeni ova vlada, ne samo na Kosovu, drugu političku stranu, jer i u Srbiji imamo, znači, što se tiče ovih kriterijuma i kritika koje se došle, sem toga što imamo jednu pozitivniju stranu u Srbiji. Evo, kada već govorite o tome, profesore Burjani, da li je ta neki pozitivni trend najava predsjednika Skupštine, gospodina Veselja, da će smeniti svako ko je optužen za bilo koje krivično delo iz izvršne vlasti? Tu se pominju neka imena zamjenika ministra i nekih savjetnika. Mislite da je to jedan od konkretnih koraka ka ispunjenju ovih preporuka?
Ja, to je samo jedan korak, da kažemo, čak nije ni korak. Jer gospodin Vezeli samo govorio, nije delovao o tome. On uvek, ideja nije u tome, ideja da uvek govorimo o korupciji, treba da se zaustavi korupcija ili bilo šta. A ništa se ne zaustavlja, verbalno i deklarativno, ali ništa na terenu se menja. Zato gospodin Vezeli izgubio verovanje kod građana da on može da zaustavi korupciju ili da kažemo i da kažemo pljačku budžeta Kosova sa ovim velikim brojem ministra. Normalno, prvi korak bi bio da čitava afera Pronta, koja vi znate da se svi koji su uključili u tu aferi, da se oni znači uklone sa pozicija ministra i zamjenika ministra, ali to se nije desilo do sada. Već dve godine gospodin Veselin nije delovao, zato da kažemo to je i pospešilo reakciju i građana i civilnog društva i ne veruje samo znači rečima, nego treba konkretno nešto da se uradi. I normalno da Demokratska partija treba da digne ruke od kontrole, da kažemo, javnih institucija ili da postavlja ljude koje su bez ikakvih konkretnih. Znači, većina ljuda u bordovima su ljudi koji su u stvari bez ikakvih. To je način korupcije, to je rekla i gospođa Apostolova. Ne možete da od partije, recimo, da imenujete ljude i koji nemaju adekvatne profesije ili koji ne ispunjuju potrebne, da kažemo, to je znači širi izvor nepotizma ili zapošljavanje ljudi koji ne zaslužuju da budu u bordu. Ja mislim da treba potrebati, ja sam da se za svi bordove u stvari ugose, da potrebno je za jednim direktorom, ali nema više potrebe za bordove. To je u stvari samo da se uzimaju pore za jedne, da kažemo, nešto za ljude koji ne čini nikakve menadžerske ustupke. I sad je pitanje koliko će biti snage da se sve to reši. Ja, recimo, veoma je teško naći snagu. Snaga treba da izađe od samih njih ili od građana koji će promeniti ovu vlast koja je... Ono što smo ranije mnogo puta, više puta čuli od strane Evropske unije, ali više deklarativno ili u obliku neke izjave evropskog zvaničnika, sada je to u jednom zaključku koji je i preporuka, a to je da su šefovi diplomatije Evropske unije pozvali kosovske institucije da ukinu takse na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Mislite da će sada, kada je to na papiru u vidu zaključka, imati veći efekat na Kosovo? Pa znate kako, ja sam bio ovde kod vas gost nešto nakon što su takse bile uvedene. Ja ću samo da ponovim, ono što sam tada rekao. Dakle, te takse su jedno kvazi političko sredstvo. Juče sam gledao intervju gospodina Vetona Suroja koji kaže da te takse ne vode normalizaciji, nego nenormalizaciji. Dakle, nisam usamljen u tome i mislim da većina tu ljudi tako misli. Pogotovo što je ta takse ogromne, dakle jednostavno dolazi do jedne diskriminacije na tržištu. Evropska unija, Evropa koja se zalaže za jedinstvena tržišta, sigurno na to ne može da gleda blagonaklono. Sad, da li su oni to nekome rekli od političara na Kosovo ili nisu rekli ništa, ja to ne mogu da znam, ali sam potpuno siguran da u to ne gledaju blagonaklono. Mada, Evropska unija zna po tom pitanju da bude nekad da čini loše usluge. Pre svega te takse su uvedene protivno sporazumima koji su međunarodno validirani, kao što je CEFTA sporazum i tako dalje. I sigurno da to nije dobrodošlo u Evropskoj uniji. Međutim, Evropska unija zna da kažem da igra i na druge neke karte. Ja se sećam kada je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, ona je praktično automatski u tom trenutku izašla iz CEFTA. Međutim, to nije važilo za cigarete iz fabrike duvana u Rovinju. Štefan File, visoki funkcioner tadašnje administracije u Briselu, je lobirao da se izuzme trgovina duvanom iz Hrvatske, kao da je i dalje u CEFTA. Dakle, kad jednom prekršite nekako pravilo, nekakav princip,
onda se otvara se prostor da se krši dalje. Ove takse, mislim da Srbija nije reagovala kako je mogla da reaguje, verovatno nadajući se iz dana u dan i dobijajući nekakve ohrabrenja sa Zapada da će takse biti ukinute, odnosno će se izvršiti pritisak na kosovsku vladu, da se takse, inače Srbija bi mogla da uvede nekakve mere koje ne bi bile ni malo prijatne. Počev od, ne znam, restrikcije transporta robe kroz Srbiju, pa da vidite kad budete vozili živu stoku preko Rumunije, Bugarske, recimo iz Hrvatske ili preko Bosne, koliko će to povećati cene, koliko će to uticati na kvalitet usluge i tako dalje. Vlada Srbije može i druge stvari da radi. Sećate se i najavljivalo ultimatum, dale rok od 3 mjeseca, 90 dana, ukoliko se ne ukinu da će reagovati. Pa dobro, ja te rokove i ultimatume, to nije to baš mnogo ozbiljno, ali ja se vrlo dobro sećam da je razmena robna čak sa Kosova prema Srbiji bila u porastu. Naročito u vreme dok je predsednik, odnosno direktor Privredne komore bio gospodin Gađaliju. On je imao fantastične odnose sa direktorom Privredne komore iz Beograda. I robna razmena je bila na obostrano zadovoljstvo se povećavala. Zašto se taj napor sada na ovaj način diskredituje, to ostaje da se vidi. U svakom slučaju, mislim da je ovo jedan od razloga zbog čega je EU ovako reagovala, je i to. Gospodine Bugarini, koliko godine ste bili predstavnik u CEFTA? 4 godine. Da malo neša, će se Katar gledati. Bio sam 4 godine učesnik u CEFTA kao predstavnik tada u vreme UNMIK-a. I normalno, CEFTA je bio jedan dogovor, ali nije bila međunarodna organizacija koja je prethodnica razvoja Zapadnog Balkana u zajednički prostor Evropske unije. To je tačno da u CEFTA se ne tolerišu takve takse. Ova taksa, vi znate kakve prirode je. To je taksa, nije ekonomska taksa. Ja, to je ekonomska sankcija, da kažem, više nego nešto drugačije. Realno je da su se povećale cene preko ove takse. Ja znam da nije bilo postavljeno drugačijeg načina da se sučeljava za lošu poziciju Srbije prema Kosovu i koja je labilizirala protiv Kosova. Nije bila imala drugačiju metodu postavila ovu taksu od svih analiza koje je politička taksa, znači nije ekonomska taksa. To je u stvari jedna sankcija Kosova prema Srbije, tako ja nazivam, jer zbog globaliziranja Srbije. I to ima mere i protiv mere. Ja nisam po volje da imamo mere i protiv mere. Rekao sam to puno puta jer u ekonomskim načelima ne bi trebalo ovakvih restrikcija. Normalno da imaš jednu takciju, ali ne takciju od 100%. I CEFTA je imala svoja pravila. Ako ti uvek oštećuješ nečiju ekonomiju, možda biti i znači reciprocno. Jer to kao dolazi kao od inata, ne na neki način. I to je, da kažemo, dosta koštala 30%. Sada je, recimo, potrošačka korpa na Kosovu skuplja. Ko preuzima odgovornost za ljude koji žive od 170 do 200 nešto evra, kako će građani živjeti od 300 evra sa ovih 30% dodatnih poskupljenja? Zato i to nema nikakvog smisla. Ja još jednom kažem, Beograd i Priština trebaju da postavljamo taksa, niti mere i protiv mere. Nego trebaju da razgovaraju u rešenju. Znači, Albanci i Srbi imaju potrebu za rešenjem, a ne za mere i protiv mere. Što je 100 godina mera i protiv mera konflikta i sve. Na kraju krajeva, ako žele u Evropsku uniju, Srbija treba da, i Kosovo treba da otklone uslove i takse. Ja verujem da je bit će i teško i za Srbiju, ali nema drugog rešenja. I da se znači 35 član 35 koji obavezuje Srbiju da ima
dobrosusedske odnose, jer recimo, eto, 90% potreba, znači, je tačno da imamo im za red i zakone, ima i problem i Kosovo, i Srbija, i Crna Gora, i Albanija, svi imaju problema sa korupcijom i nepotizam i troškom javnog novca. Samo da vam kažem ovako jedan ovako primer praktični. Naprimjer, ako vi znate da su firme manje više proizvodne koje su izvozile na Kosovo, su u Srbiji privatne firme, raznih firmi, i nemačkih, i hrvatskih, i ne znam, američkih i tako dalje. I sad, naprimjer, ako hoćete ulje, jestivo ulje, da nećete ga uzmete iz Dijamanta, iz Zrenjanina, vlasnik je hrvatska firma. On će lepo da ga prebaci u Hrvatsku i uvešćete ga kao hrvatsko, naravno, vi ćete to da platite. Pa evo, iz Međunarodnog monetarnog fonda navode da su takse na uvoz robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine uticale na povećanje cena hrane na Kosovu. I što dodatno pogađa ono što je interesantno, domaćinstva sa nižim primanjima. Ne samo cena, izvinite, i kvaliteta. Jer vi ako imate jedan proizvod koji je kvalitetan, a vi iz nekakvog inata nećete taj proizvod, nego ćete uzeti neki proizvod manje kvalitetan, za istu cenu neka bude, isto gubite. Vi ne možete da imate patentirane proizvode koji dolaze iz Srbije, koji ne možete tek tako da nađete zamenu za njih. Ni u Hrvatskoj, ni u Grčkoj, ni u Bugarskoj, ni u Makedoniji. Problem je u tome da proizvodi koje dolaze iz Evropske unije, recimo iz Austrije ili Slovenije, su skuplji. To je napomenuo i kolega, pitanje prevoza, recimo, ako mleko košta euro i po ovde košta do 2 euro. I ja razumijem u stvari da se kupi kvalitetna roba, to košta još skuplje. Ta kategorija koja je, recimo, siromašni i oni koji su ovde, recimo, ne ekstremno siromaštvo, ima tu razlike, ne može da proživi sa 300 eura, znači što postoje različiti problemi. Sa onim ocenama koje su iz Evropske unije se potpuno slažem, da imamo recimo i monetarni fond je to rekao, da ima i oni koji plaćaju takse na Kosovo i civilna služba na Kosovo, da šta stvorimo jednu ekonomiju koju nije funkcionalna, znači bez jednu monopolsku ekonomiju gdje je država recimo povećava plate, dok recimo privatni sektor građani Kosova žive od 150 do 300, to je 300.000 ljudi. Zamislite koliko je to imamo, znači imaju koji je po 4 članova porodica koji žive, imamo 20% koji živi u luksu i mi šta smo stvorili jednu kinesku ekonomiju, znači sa državom koja je, ja mislim da treba da se promeni i da kao nove političke partije, nove političke snage koje će reformisati kompletno i javnu administraciju koja je deo znači administracije. Vi znate da Komisiju za konkurenciju za ekonomsku politiku u stvari uopšte i ne funkcioniše na Kosovu. Znate kada komisija na komisiju nema ko kontroliše ekonomski, ko se bavi u stvari privatnim sektorima i ko nadgleda, koji je kvalitet robe, šta se može desiti, ko je taj. Prema tome imamo i probleme i kao institucionalne te institucije koje čine, to je u stvari državna odgovornost. Ovi ljudi treba da se osveste, ne da traže samo i recimo novac i da njihove političke apetite u stvari ne i da ekskluzivno je ono što je najlošije sada i u Prištini i bilo gde ima pacijenata koji je potrebno tablete ili recimo lekove koji trebaju, ne dolaze sada iz Srbije, dolaze iz ostalih država i sada ima i nedostatak. Jer nije samo to sada samo problem na sever, nego problem svih pacijenata i u severu i na Kosovu, koje su mnogo skuplje, recimo, da se kupe iz Austrije. Puno tu ima primjera, puno ima primjera. Imate primjera, recimo, čak su pod sankcijama neke trgovačke firme iz Srbije koje ovde prodaju u svom portfoliju imaju uvezenu robu iz nekih drugih zemalja, ne znam, iz Kine, iz, ne znam, Nemačke i tako dalje, i rade na ovom tržištu. I ja sam čuo za jedan slučaj skoro da je čoveku zapaljen bio kamion sa robom koja uopšte nije srpska, samo je firma iz Srbije. Dobro. Ono što je vladu Kosova navelo
ono što je bio neki okidač uvođenja te mere od 100% na uvoz robe, je bio neuspešan pokušaj učlanjenja u Interpol. To je bilo negde početak novembra ili kraj oktobra, pa je onda premijer Kosova Ramuš Haradinaj rekao da je vlada Kosova saterana u ćošak i uza zid, da je ovo poslednja mera koju možemo da upotrebimo protiv Srbije, koja radi protiv Kosova i učlanjenja u međunarodne institucije. A sada je Kosovo ponovo podnelo zahtev za članstvo u Interpol, krenulo su lobiranje i Srbije poručuju da je zahtev Kosova za prijem u suprotnosti sa pravilima, dok iz vlade Kosova poručuju da će uz pomoć međunarodnih partnera uspjeti da se učlane ovaj put. Znate kako, mnogo vremena nama prolazi u nekakvim nadgornjavanjima, ko će koga da nadmudri, kao bajagi, da ćemo svi nešto da od toga profitiramo. Meni ovo sad, da budem konkretan i najiskrenije, liči na novo zagrejavanje, nekakvo treniranje mišića vladajućih struktura u Beogradu i ovde, a bez prave suštine. U slučaju da se prethodno nešto ne dogovori, da vidiš, sasvim prirodno, normalno negde pristupite, nego pristupate ovome kao nekom takmičenju za pesmu Eurovizije, pa sad ko će da glasa za koga, to, boga mi, meni ne liči na ozbiljan pristup problemu. S druge strane, mislim da se ništa specijalno, ništa spektakularno nije promenilo u međunarodnim odnosima, među tim zemljama koje glasaju za Interpol. Ja nešto nisam stručnjak za te policijske stvari, ali ništa se tu da ja znam da se nešto promenilo. Svi će oni isto glasati. Drugo, mehanizam glasanja za Interpol je takav da vrlo teško na ovaj način može da se uđe u Interpol. Tako da mi se čini da je ovo čisto jedno pumpanje mišića, da se opet, verovatno sad kad budu naišli neki izbori, da neko kaže da je ovako veći patriota, da dobije više, da je nešto pokušavao, a u stvari se radi da se pokuša, ali da se ne bi uspio. Da se izgubi vreme, da se tako malo priča o tome, da malo mediji to pumpaju, da malo sad i u Beogradu se o tome priča. Znači, ovo nije, mislim, moje mišljenje da se ništa specijalno nije promenilo u tom, među tim zemljama koje glasaju, tako da ne vidim zašto se troši sada energija na to u ovom trenutku. A kada vaše kolege, pojedini politički komentatori, analitičari kažu da se ta pitanja, kao što ste vi možda na neki način rekli, koriste u te dnevno-političke svrhe pred izbore, ako se s tim slažete, a s druge strane, kakvi su interesi zvaničnog Beograda da blokira članstvo Kosova? Znate kako, sve je ovde, ne sve, ali 90% stvari se ovde koristi u dnevno-političke svrhe. Dakle, mi praktično hranimo političke elite nekakvim slučajevima, nekakad god komet, ne samo između Beograda i Prištine, nego to je u kompletnom regionu. Kad nešto treba da se zabuška u Bosni i Hercegovini, kad trebaju neki poeni, recimo Izetbegoviću, tad Dodik izađe s nekom izjavom, ako treba, ne znam, Srbiji malo patriotskih mišića, onda se nešto, Zagreb nešto javi. Znači, to su partneri u tom nekom gubljenju vremena. Nama godine idu, mi smo danas u 2019. godini, 20 godina je prošlo od rata, mi ne mogu da kažem da smo neko idealno društvo, da su neki politički odnosi idealni. A to što se svi analitičari slažu, to ništa nije čudno. E sad, verovatno Srbija, ne znam, zašto bi Srbiji, koliko ona može da lobira? Pričao s onim spiskovima, tajnim spiskovima za... Ah, tajni spiskovi. Nema tajni, ničega tajnog nema u današnje vreme, kakvi tajni spiskovi. Nema toga ništa. Neke druge zemlje će lobirati za vas, kao što, ne znam, te moćnije zemlje. Ali ne vidim razloga zašto bi sad nešto Srbija bila pretjerano nervozna zbog toga, ako po meni glasanje u Interpolu, glasanje u Interpolu Kosova ne može da prođe. Znate, profesor, ja sam htio da vas pitam za tajne spiskove navodnih ratnih zločinaca Srba koji se nalaze... Pa, tajni spiskovi navodnih ratnih zločinaca, to je jedno ozbiljno opterećenje Kosova. Ma koliko oni misli da su to nešto pametno uradili. I pretpostavljam da je Evropska unija i to uzela u obzir. Vi imate apsolutnu nesigurnost kod Srba i ja znam par slučajeva, jedan koji mi je vrlo dobro poznat, čovjek koji je priveden na Jarinju, koji je još uvijek u zatvoru bez ikakve krivice,
pokrećemo se nekakav postupak, dakle, šta, a bilo već slučajeva da su ljudi tako držani u zatvorima po više godina, čak da im se nije dokazala krivica, u ostalom, sećate se i Olivera Ivanovića, da je na neki način bio pušten iz zatvora, nije bilo dokaza. E sada, ti tajni spiskovi, onda se misli kako će prijem u Interpol, da ti tajni spiskovi automatski postanu međunarodne poternice i da će to sve tako da se reši. Ma kakvi, nema od toga ništa. Gospodin Burjani, evo, krenulo su lobiranja, kao što sam rekao, svako na svoju stranu traži partnere i saveznike u ovom procesu. Šta očekujete? Meni interesuje lično, interesuje me taj odnos i to, taj možda neko jačanje te političke retorike dve strane za vreme lobiranja i glasanje i nakon glasanja. Ja smatram da je to velika greška Srbije, da je čini lobizirala protiv Kosova kao mekanizma Interpol, jer ako Kosova bude u Interpolu, ona će pomoći, recimo, da stopira organizovani kriminal na Kosovo, jer ovde prolazi puno ljudi, ima puno ljudi i koji su u stvari tražili od Interpola. Problem je da to postoji jedna komunikacija, postoji jedan minimum, da kažemo, komunikacije, ili ima komunikaciju, ali ko nije zadovoljan sa Interpolom, ja mislim da Srbija nema potrebe da bude protiv Kosova u jednom takvu učlanjenju. Interpol je nešto kao što je, jer ako ne dobile Kosovo, ne organizovani kriminali, kriminalci su dobili i nije niko, u stvari, recimo, nije optužena neko koje, bez obzira koje nacionalnosti, koje izvršio zločine, da kažemo, on bi trebao da bude i preko Interpola tražen. I vi znate da postavimo puno, stoji puno, koji su, recimo, na kriminalci Albanci iz Srbije, recimo, na sever, ili, recimo, koji beže iz Srbije ili negde dalje. I niko ne može da ih goni zato što su građani Kosova, jer mi moramo naći jedan način saradnje. Kosovo i Srbija trebaju da sarađuju puno da bi se borali protiv organizovanog kriminala. Gde, recimo, bilo te, recimo, da bude te sreće da Kosovo i Srbije, recimo, sarađuju protiv organizovanog kriminala. Vi znate da i Albanci i Srbije koji imaju, recimo, mafijaške grupe koje funkcionišu bez ikakvih problema, ali mi govorimo o ljudima koji su izvršavali krivična dela i tokom rata i pre rata i tokom nemaju potrebe, znači onda se oni, ono kao što je rekao kolega, sad ne trebamo da imamo inat protiv, sad su odlečili ovi taksi da Srbija lobizira da na neki način da dobije Srbija time ništa. A šta je Kosovo učinilo? Normalno da Kosovo nije učinilo adekvatno lobiranje. To je, nažalost, takva, ali situacija tabore mobilizacije isto je, znači ima Kosovo sa proširavanjem diplomacije Kosova. Recimo, postoji afrička zemlja koja ne zna nigde je Kosovo. Znači, ima problema da zna gde se nalazi Kosovo. I na drugu stranu, zašto Srbija, da kažem, evo, da li će, nemoj uopšte glasovati, da vidimo da li će dobiti glasove. Ako dobije Kosovo, vidite da nije, znači ima problem kod nas. Nije problem samo kod Srbije, nego problem je da vi ne znate da lobirate ili nemate, znači, mekanizam teritorijalno raspoređen na svetu da se borite za vaše interese. Onda Srbija, da kažemo, neka skine odgovornost. Ja uopšte ne razumem Srbija, uopšte ne razumem zašto se bore 116 država da bi šta, lobirali protiv Kosova. Šta? Pa šta će time učiniti? Šta će Srbija time dobiti? Neće ništa dobiti. Status
političke i političe tenzije na planu, govor mržnje u regiju. Šta ste to mi dobili? Ništa nije dobilo ni Kosovo, ni Srbije. Ja veoma često verujem da ima puno i kritičnih glasova. Ja mislim da ova vladavina ovde na Kosovu bi trebalo da se promeni. Ja verujem da postoji tamo kritičnih glasova koji bi trebali da rade o tom i koji bi trebali u stvari da budu na usluzi građani. Jer recimo imam kao vlada na Kosovu i na Srbiji, ljudi koji se bave politikom imaju izuzetne profite, imaju svoje različite firme, vode ekonomiju na svoj način, kontrolišu ekonomiju. Molim vas, mi ne smemo tako da, ja znam da Srbija neprekidno ne može da, sad ne može da, kome trebaju ti mišići kada građani ove države u stvari pate. Političarima to treba, ali da li su ne u stvari u službi građana ili svojih inata? Sekund, jedan, znači članstvo u Interpolu ne znači automatski da će nešto mnogo da se doprinese borbi protiv, pazite, uvijete samo Crnu Goru, na primjer, da imate dosta tih nekih sumnjivih likova koji su od onoga šina vatre koga traži pola Azije, pa do nekakvih klanova, narkoklanova koji provode leto u Crnoj Gori, zimu u Beogradu i obrnuto. Tako da nije to garancija, ali u svakom slučaju ovo nije način. Dobro. Kako komentarišete stav pojedinih političkih analitičara koji kažu da je svaka ta borba na međunarodnoj sceni oko učlanjenja Kosova u međunarodne institucije jačanje pozicije pred taj finalni pravno obavezujući sporazum? Vidite li tu negde neku vezu između te dve stvari, a s druge strane i konstantne i tačnije kontradiktorne činjenice ili izjave o broju zemalja koje su priznale kosovsku nezavisnost i stalna i najava, evo, najava srpske vlasti da će do kraja godine još 10 novih zemalja povući priznanje? Pa to vidjet ćemo šta će biti do kraja godine. Da vam kažem nešto, imate recimo taj jedan broj zemalja koji je priznao Kosovo, koji nije glasao za članstvo u Interpolu. I Interpolu. I obrnuto, oni koji su priznali. Raznih stvari. A šta znam, nažalost, mislim da je na obostranu žalost to rešavanje, odnosno taj pritisak na potpisivanje nekakvog obavezujućeg sporazuma ili da li će biti uopšte potrebe ga potpisivati ili neće, šta će to izraditi, je na velikim silama. Bojim se da smo mi ispustili tu autonomiju u pregovaranju, dogovaranju, dijalogu itd. da mi sada zavisimo od toga šta će velike sile da kažu, a velike sile se u nečemu slažu, a u nečemu se ne slažu, sve zavisno od njihovih interesa. Vidimo da se odvijaju različiti runde dijaloga u Briselu, sad se najavljuje u Parizu. Hoće li ga biti? Šta mislite? Mislim da hoće. Američka, recimo, retorika nije više, mislim da nije više na toj listi prioriteta kako je nekada bilo Kosovo. Naravno, Amerika je ta koja je glavna, vodeća, ali jednostavno ima i druge prioritete. Tu su Venecuela, ne znam šta već tu šta može da se izrodi. A sa treće strane, koliko vidimo u poslednjih meseci, i Rusija se malo, ne malo nego vrlo izričito, izjasnila da ona neće nikada glasati protiv rezolucije 1244. To je jedini pravno obavezujući sporazum za Moskvu. E sad, šta će među njima, kakvi će tu biti dogovori, to ćemo mi onda da osetimo na kraju. Profesor? Ja mislim da konferencija u Parizu bi trebala bude pripremljena mnogo bolje, recimo. Bilo je također i ove sumnje da li će Srbija učestvovati. Kosovo je potvrdilo svoje učešće. Ja mislim da Kosovo i Srbija moraju da se bave tehničkim dokumentom koji je sveobuhvatujući, koji se bavi određivanjem granica. Iako se realno znaju granice i
1994. već postoji granica. Jer je vidjelo se da je Kosovo imala problem sa Makedonijom i rešen je na takav način i bilo je sa Crnom Gori i Srbija ne može da se izbjegne granice. Mora se obeležiti granice bez obzira da je gospodin Rajon kaže da je IBM rešenje. IBM je u stvari samo stvaranje u stvari za trgovinu robe i ta misija ne rešava i ne obeležava među, da kažemo, državljanje Kosova i Srbija nije deo Evropske unije da IBM u stvari da se pretvori u državnu granicu. Granica mora da se obeleži. Ja mislim da ne treba imati politički potreban je tehnički dokument koji trebaju eksperti za države granice koje će obelezati državne granice 84. 80. postoji nijedan državni građanin koji nije zainteresovan za bilo kakvu korekturu granica. Znaju se granice, nažalost, da kažem, komunistička država Jugoslavija odlučila i postavila je te granice koje su sad i deo Srba koji živi na Kosovu i deo Albanaca koji živi u Srbiji. Ja mislim, Kosovo i Srbija bez moraju da se bavi jednim sveobuhvatnim ogovorom koji treba i, da kažemo, tretiranje manjina, kao što Srbija ima svoju, znači ima i Kosovo, imaju svoju, da kažemo, umjesto da razmišljaju o razmeni teritorije, da imaju dokument koji će biti obostrani i da se tretiraju zajednički. I znate da Kosovo je imala jedan dogovor o asocijaciji. Prema tome i Srbija imala asocijaciju. To su njeni građani i, da kažemo, srpski građani su deo života ovde na Kosovu. Prema tome mi ne možemo da izbjegnemo to, da Srbi imaju sve civilne i političke i prava. I prema tome ne mislim da rešenje je u stvari da harmonizacija jednog tehničnog dokumenta dogovora o jednom reciprocitetu koji je bio isti, da kažemo, novi dogovor koji govori nam reciprocno način da i Srbija ima svoje, da kažemo, zajednicu ovde i Kosovo ima svoju zajednicu u Medveđi i Preševu Bujanovce. Prema tome, nema treba jedne, da kažemo, stabilitet. Onda nema, ako nema to, nema Evropska unija ni za Srbiju, ni za Kosovo. Treba naći rešenje. Rešenje je to koje treba naći jedan dogovor. Ovde se napominju velike sile, normalno. Ako ne uspe samet u Francuskoj, to znači da i Nemačka i Francija ne uspiju u, znači to će preći u sedmi američki ili Rusi, ali će biti veoma teže da se reši ako ostane u rukama Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Ali vi znate, jer Rusija ima jedan svoj problem, ima svoje probleme, ona će normalno. Ja imamo deo, recimo, Krimeja u Ukrajini i ona traže nešto da obiju Krimeja. Prema tome, Sjedinjene Američke Države će učiniti svoj pazar sa Rusijom. I ono što je, recimo, da budu neko rešenje za Krimeja. Prema tome, ja mislim da je najbolje, u stvari, da Evropska unija, kao što je dat mandat ranije, vi znate da Ujedinjene nacije dali u stvari mandat Evropskoj uniji da reši. Evropska unija je poduzela ovdje, ja ne vidim ozbiljnost, jer nije uspjela da stane. Ne vidim ništa ozbiljno, ne vidim da ima okvirni dokument koji će biti prezentiran. Vi ste došli za ovo i eto, to je dokument, pogledajte, ili je trebalo mnogo ranije da se dođe do takvog dokumenta. Ja ne verujem, uvek je postala jedan dokument, jer 7 dana, godina nisu otišle uzalud. Niti Evropska unija, niti Srbija, niti lider na Srbiji, niti na Kosovu. I ovo pitanje što je dotakao kolega oko tih granica, ne znam, teritorija i tako dalje, to je isto nešto što je oduzelo vremena jedno, pa dobrih 2-3 godine. Otprilike tako. Ako pažljivo, ja sad ne govorim političke stavove, nego čisto analiziram stvari. Ako vi analizirate izjave vodećih svetskih diplomata, ako dobro čitate između redova, ni sa jedne strane nije došlo do podrške bilo kakvoj promeni granica.
Dakle, sad svako sa svog stanovišta, ne znam, iz Rusije je jedno stanovište, pitanje je kako će to da ide, iz Zapada je drugo stanovište, ali niko nije rekao našim pregovaračima, jeste, možete vi da crtate kako hoćete to. Ja sam pažljivo pratio šta izjavljuju upravo diplomate iz vodećih evropskih i svetskih zemalja. Nisam našao nigde da je neko dao zeleno svetlo da se o tome priča. Kada je posrednik u dijalogu Kosova i Srbije, Beograda i Prištine, Federica Mogherini posjetila prošle godine ili početkom ove godine Ujedinjene nacije, ona je tamo rekla da će međunarodni legitimitet sporazumu, tom pravno obavezujućem sporazumu, morati da daju članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, jer je iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija premešteni pregovori o Europsku uniju. E sada, profesore, ja sam htio da vas pitam, možete o tome, ali ukoliko može li na bilo koji način stav Rusije i Kine biti suprotan od onoga što je zvanični stav Srbije u to, ukoliko, na primjer, do sporazuma dođe? To je sada pitanje za milion dolara. To je malo ovako, da li će Rusija i Kina biti, Kina će verovatno biti ovako... Imajući u obzir njihove unutrašnje... Uzdržana i Kina će gledati svoje ekonomske interese, jer Kina je u jednom ogromnom ekonomskom napretku. Što se Rusije tiče, Rusija je nekoliko puta rekla da čak i u slučaju da Srbija pristane na tako nešto, Rusija u Savetu bezbednosti za to neće glasati. To je ono što znamo za sada. Šta se iza brda valja, mi to ne znamo. Tako da... Ostale članice Saveta bezbednosti nemaju problema s tim, one su... Mislite na stalne članice Saveta, da, naravno, ali dovoljno je da jedna ima problem s time i to je... Tako da, recimo, naravno, vi ste dobro rekli, Evropska unija je pružila dobre usluge da u ime Saveta bezbednosti završi neki posao. To je kao kad nađete nekog majstora da nešto popravi, pa pošto da on je veziraniji, bliži je i tako dalje. E sada, ako Evropska unija... Evo skonjeće na kraju priče da podnese nekakav papir, nekakav izveštaj Savetu bezbednosti na razmatranje. E onda je na tim velikim silama, mislim da one sigurno ne spavaju, da sigurno vrlo živo kontaktiraju. A koliko su njihovi interesi tih zemalja, pošto je ceo modern svet, nema više prijatelja, ima samo interesa, ali koliko oni njihove unutrašnje... Pa nikad nije ni bilo prijatelja, uvijek je bilo interesa. U politici nikad nije bilo prijatelja, to je tačno. Neki njihove unutrašnje dešavanja mogu... Znate šta, njihove unutrašnje dešavanja su mnogo komplikovane za nas. Mi smo jedna mala zemlja, mala sredina. Kad zamislite da jedna, ne znam, Kina, ne znam, jedna njena provincija velika kao recimo Nemačka i Holandija zajedno i Belgija, znači to su ozbiljne zemlje. Ako jedna Rusija ima ne znam koliko vremenskih zona, koliko prirodnih bogatstava, koliko naoružanja na kraju krajeva, da ne govorimo o Americi, da ne govorimo o Velikoj Britaniji koja je jedna imperija i dan danas, tako da oni sigurno da imaju interese koji nama nisu bliski, nisu poznati. Imaju stotine stvari gde se oni spore, sukobljavaju, pregovaraju, razgovaraju da ne bi došlo do nekakve katastrofe. Tako da oni imaju sigurno snage da ovo sa nama da reše, ali ćemo videti kako će to biti. Ja nisam siguran da i vlasti u Srbiji smeju da nešto urade protiv, suprotno od onoga što dobijaju iz Moskve savete, bez obzira što je dve decenije je Srbija na evropskom putu, ali nikako da se približi to Evropskoj uniji. Tako da je to vrlo se spustilo to evrofanatizam, evroentuzijazam u Srbiji, jer za Boga, prvi put, kako se ja sećam, 2000. godine je saopšteno da će Srbija ući u Evropsku uniju 2004. godine. Pa je onda 2004. prolongirana za 2008. A onda je išla... Srbija treba da se oslobodi poglavlja 35 i... To je poslednje poglavlje. E, sad je to pitanje... Na kraju. Sad je to pitanje kako... To je poslednje... Srbija...
nema podrške u kritične situacije, nikad nije imala podršku u Srbiji. To je već za analiz. To ne bi bila, to je veliki problem. Rusija se ne bavi Srbijom o toj varijanti koju misle Srbi, recimo, na ovom. On ima veliki interes. Kolega je rekao, znači, Sjedinjene Američke Države i Zapad su učinili jedno, da kažemo, rešenje Kosova koje je to sada. Kosovo je nezavisno i podržavaju nezavisno Kosovo i to je završeno za Zapad na neki način. Ali bez obzira, ako ne reše svoj problem, stagniraju svoj problem, možda će i ako izgubi ovu priliku, recimo da ih pare iz već 2019. I dva naroda će u stvari ispaštati, bit će više izolirane. Evropska unija neće, ne znam koji je interes Srbije, vidimo da je Vučić veoma ozbiljan po ovoj temi u postizanju rešenja sa Kosovom. Je li vidio u stvari da drugačije ne ide? Ili će pronaći neko rešenje ili šta? Zbog Kosova mora biti i Srbija izolovana. Šta? Koju je pomoć dobila od Rusije? Koliko je investicija? Znate ko je najbolji veći investitor u Srbiji? Nemačke, izvinite, Kina do nekve. Kina ima, ali Nemačke je u stvari i države Evropske unije su najveći investitori. To je široka priča. Rusi drže energetiku, ima tu svega i svačega. Pa i je. Hoću da kažem ovo, to prolongiranje puta ka Evropskoj uniji, odnosno to što je Evropska unija to radila toliko dugo, dovelo je do tog opadanja raspoloženja u Srbiji prema Evropskoj uniji. S druge strane, Evropska unija se suočava sa svojim unutrašnjim nekakvim problemima koje mi ne znamo kako će se završiti za 10, 12, 15 godina kad oni nas hoće da uzmu sa sobom, odnosno da mi u tom trenutku hoćemo sa njima. Jer u ovom trenutku imate strašne razlike između, ne znam, dobro, Velika Britanija je sad u procesu Brexita, ali među, ne znam, Belgije, Nemačke i Bugarske ili Letonije. Znate, to su strašne razlike. Pitanje je kako Evropska unija može to da prevaziđe. Imate problem migracija, imate bugarsko stanovništvo se prepolovilo. Hrvatska, kako ušla u Evropsku uniju, je maltene izgubila 30% stanovništva. Ja sam skoro bio u Litvaniji i ljudi se žale, kažu nema više ko da plaća poreze, uglavnom su penzioneri i ovo nešto malo. Jer je ceo prostor bivše Jugoslavije imao je 23 miliona stanovnika, u ovom trenutku ima, kad se sve sabere, 15 miliona stanovnika, znači 8 miliona manje na tom prostoru koji smo mi nekad zvali Jugoslavija. Tako da to su procesi. Sad, da li neko od nas posmatra te procese, da li ih prati, da li će da se uklopi u to, političari imaju to dužnost, to im je posao, ali ja nisam nešto sklon, nisam ovako fan političara. Dobro, evo, stigli smo skoro do kraja emisije. Na današnjoj sednici Skupštine Kosova nije usvojen predlog rezolucije o dijalogu sa Beogradom, koja predviđa zabranu predsjedniku Tačiju da pregovara o razmeni teritorije ili korekciji granice. Za ovaj predlog glasalo je samo 28 poslanika. Kako ovo može da se komentariše i tumači? Evo, možete da se nadovežete na inicijativu opozicionih stranaka koji su prikupili 58 potpisa za rušenje aktualne vlade. Pa, znate šta, prvo, zabrana se uvodi za nešto što je dozvoljeno. Ja se ne sjećam da je nešto parlament dozvoljavao Tačiju da pregovara o granicama i tako dalje. Tako da mislim da je to jedan od razloga zbog čega su mnogi našli opravdanje da ne potpisuju to, a drugi razlog je što verovatno ljudi iz te partije neće da ruše svoje, neće da sebe ograničavaju. Taj drugi primjer je također interesantan. Koliko ste rekli, 58 potpisa, treba 80, tako da se pokrene. Na 61. Na 61, da. 61 treba, dvotrećinska je za dobro. Ali i to ako bude, naravno, Demokratski savez Kosova. I rekli su da neće da ruše vladu uz pomoć Srpske liste, uz pomoć njenih poslanika. Neće da ruše, tako da mislim da će to isto. To su sve događaje na kojima se popunjavaju novinski članci, novinske stranice, televizijske emisije, tako da mislim da od toga neće biti ništa od rušenja vlade, a što se tiče ove inicijative, naravno, mislim da neće u dogledno vreme pokupiti toliko potpisa. Gospodin Burjan, evo i vi da završimo emisiju. Ja mislim da gospodin Tači
je neprestano imao, otvarao teme koje su i protiv ustavne. Recimo, napominjene razmene teritorije i takve koregi, to su u stvari antiustavni akti, jer Kosovo ima svoju teritoriju. Prema tome je veoma teško da neko poduzme ovu ulogu, iako je, recimo, parlament Kosova nije mogu da zaustavi, jer vi znate zašto, zato što nema glasove. Opozicija, recimo, ima, znači, de facto Kosovo nema vladu. Imamo problema, da znate, da danas nije mogu da usvoje niti jedan zakon. Kada ne može da se reši ni jedan problem ovom. Ovaj parlament je sada mrtav, ne funkcioniše, nije efikasan. Nikomu ne treba ovaj problem, ni Thatcher, ni Haradini. Recimo da je bila kritična situacija gospodina Haradini. I on je trebao da pruži svoju ostavku zato što nema zakona koje prolaze. Bolje da se da ostavka, jer opozicija, recimo, dajte ostavku, jer na najveći dobitak kao Kosovo je da Kosovo ide u narodne izbore zato što nema demokratsku vladu, koja je vlada koja ima veoma malo glasova i ima problema sa funkcioniranjem, sa svim ovim zloupotrebama, znači budžeta i svim ovim, kao niko ne može da ostane, nije zato, jer tu imamo puno inicijativa građanskih i političkih partija, žele da LDK, PDK, zašto 20 godina su ostali da, napominjujući rat, mir nigde nije, ekonomija nije tu nigde, ljudi idu. I činjenica da svi beže, niko nema više vremena, kolega je veoma dobro, ljudi neće čekati 30-50 godina dok se nešto sredi. Ljudi moraju pronaći rešenje za sebe. Vi im ništa ne pružite, recimo, ne pružite im ovde na Kosovu, ne pružite im rešenje u Srbiji. Normalan život, on ne može da stvori porodice. Mi smo napao po nam i na toaliteti u Srbiji i na Kosovu. Znate koliko je drastično, je opao preko 35% i na Kosovu i u Srbiji. Sa kojim novcem će se održati? Ne možete stvoriti porodicu ako nemate para i nemate ništa. Mnogo vam hvala što ste govorili o ovim veoma bitnim i aktualnim temama u emisiji Pogled na RTK 2. Hvala vam. Poštovani gledaoci, pratili ste Pogled uživo iz studija RTK 2 u Prištini. Vidimo se opet naredne srede od 20 časova. Prijatno večer.